Prvu polovinu aprila u svim vrtićima Ćuprijske predškolske ustanove obeležile su radionice povodom uskršnjih praznika. Roditelji su sa svojom decom ukrašavali jaja raznobojnim likovnim tehnikama, koristeći zanimljive materijale koji su jaja učinila čarobnim. Najradosnijem hrišćanskom prazniku najviše se raduju deca, a bojanje vaskršnjih jaja za njih ima posebnu draž. Šljokice, kološ papir, šarene perle i stikeri, lak za nokti i vodene boje samo su neke od tehnika koje su kreativni mališani srednje vaspitne grupe vrtića Neven koristili kako bi njihova uskršnja jaja bila najlepša. Lak, lepak, i šta posle? Kološ papir. I šta radimo sa jajima kad ih ofarbamo? Kucka. Farbamo jaja. A čime ti farbaš jaje? Šta je to? Lak za nokte? Ne, lak za farbu šljaja. Ne moraš sjaj i šljokice. Ja volim da crtam na njima. Čime ćeš ti danas da ukrasiš to jaje? Šljokicama. Šljokicama. I šta si još donela da ukrasiš jaje? To. Stikere neke, tako? U koju boju se tebi najviše sviđa kad je ofarbano jaje? U rozu. U rozu. A šta radimo posle kad ofarbamo ta jaja? Zelena mi je omiljena. Ja bojim jaje. Kako u zelenoj boji. U zelenoj boji. A jer šta prvo trebamo da uradimo? Da skuvamo jaje, je li tako? Da. Da? I ti bojiš? Dobro. I ja sam skuvala 4 jaja. Koji nam to praznik stiže pa mi bojimo jaja? Uskrs. Koji je to praznik? Uskrs. Uskrs? I šta se radi za Uskrs? Kuckamo sa jajima i farbama. Ono što željno iščekuju jeste vaskršnje jutro i tradicionalno kuckanje jajima. Ko izgubi, nema pravo da se ljuti, kažu naši drugari. I ko je jače, on pobedi. On pobeđuje. Pobeđuje, dobro. Najjače. A možemo i da promenimo. Ko je baš nije najjače, on pobedi. Počeli smo od početka da bojimo jaja, pa sam se iznevijao malo zato što nisam mogla da ubojim jaje u plavu boju. Pa zašto? U čemu je bio problem? Pa problem je bio zato što sam stavio nogu u boju i uvrtio sam u ruke i nevolja. I nevolja? Da. Pa moramo da sačekamo da se osuši, je li tako? Da. Da. A šta radimo posle sa tim jajima i koji nam to praznik stiže, pa mi zašto ošte bojimo pa to? Pa praznik uskad se stiže, pa posle ga se osuši jaje i čisto se boja zaledi na jaje i onda kad bude uskad skucamo se. I ko je pobednik? Još ne znam. Ne znamo. A ako spukne jaje kad se kuckamo, šta se desi onda? Jel pojedemo posle ta jaja? Čekaj da ti kažem. Izvoli. Kad jaje nekome pukne, on ne može da se ljuti. I za kraj poklonili su nam pesmicu U susret Vaskrsu.